Tenzije u Ukrajini svakog dana rastu, granatiranje Donbasa se nastavlja, Kijev i Moskva se optužuju međusobno za napade. Rusija je produžila vojne vežbe blizu granice sa Ukrajinom. Zapad je uveren da Moskva sprema invaziju u narednim danima. E sad, Putin i Biden su prihvatili predlog Makrona da se sastanu u Parizu. Načelno prihvatili, Bela kuća poručuje da je to izvodljivo samo ukoliko do invazije ne dođe. Klizi li Evropa u najveći sukob još od 1945. Kako kaže britanski premijer Boris Johnson, imali sukob u Ukrajini i drugu stranu medalje koju vode li dalje rivalstvo Amerike i Rusije u katastrofu? Može li evropska diplomatija biti ključ stabilizacije ovih odnosa? O temi jutra govori diplomata, bivši ambasador Srbije u Nemačkoj, Jovan Pribićević. Dobro jutro i dobro nam došli u novi dan. I da krenemo od ove najnovije vesti, a to je da su i Putin i Biden načelno prihvatili da se održi taj samit. Je li to bitna informacija? Mi načelno, do duše, još uvek stoji. Pa vidite, sve vreme ovog konflikta diplomatija postoji, radi svoj posao. Mi smo videli da posebno predsjednik Macron i Scholz, odnosno Evropska unija, imali vrlo aktivnu ulogu i sasvim razumljivih razloga, zato što u slučaju nekog većeg konflikta Evropa je prva žrtva tog konflikta. Ali ova zadnja informacija može da pokaže da zapravo i jedna i druga strana smatraju da je konflikt došao do neke same ivice prerastanja u nešto ozbiljnije i veće. I u tom smislu mislim da je to izuzetno pozitivna vest, ali i dalje mislim da su sve opcije otvorene. Kad kažem sve opcije, mislim i da dođe do nekog rešenja, ali ne bi trebalo isključiti i mogućnost nekakvih lokalnih konflikata na teritoriji Ukrajine. Znači, to još uvek stoji kao opcija. Ali hajde ovako, pošto svakog dana dobijemo po neko novo upozorenje, ovo poslednje američke ambasade sopstvenim državljanima da se spremaju teroristički napadi u Rusiji. Upozorenja da najveći rat u Evropi od 1945. Naoružavaju se i jedni i drugi. U moru svega toga, da pokušamo da objasnimo o čemu se ovde tačno radi. Da. Pa evo da kažemo šta je u stvari. Znači, moramo se vratiti 20 godina unazad i vrlo ukratko, nakon završetka hladnog rata, u kome je Amerika pobedila i Zapad je pobedio. Zašto je pobedio? Zato što je nudila bolji život. I zato su građani, i sećate se, iz istočne Nemačke bežali u Zapadnu, iz Mađarske, Poljske, Rusije, svi su bežali na Zapad. Amerika je pobedila u hladnom ratu i ona je nakon završetka hladnog rata počela da pravi i političku i bezbednosnu arhitekturu Evrope u kojoj Rusija se nije komotno osjećala. E sad, Rusija je gubitnik, tu nije bilo spora u tom sukobu, ali je Rusija bila prevelika da se dovede u ugao kao što je bila dovedena. Kako je dovedena u ugao? Širenjem NATO-a prema istoku. I to je ključna tačka. A šta je ona ključna, najvažnija tačka? To je Ukrajina. Zašto? Zato što je Rusija, ja bih rekao sasvim razumljivo, posebno osetljiva na Ukrajinu, zato što su sve vojske koje su dolazile u Rusiju, u osvajačkim pohodima, hajde da kažemo još od vremena Napoleona pa i pre, pa onda Hitler, išle su preko Ukrajine. I ona je posebno osetljiva na Ukrajinu i eventualno njen ulazak u NATO i u Evropsku uniju. Eto, samo da vas pitam, da li Rusija sme da jednoj suverenoj zemlji, a Ukrajina jeste, traži i zabrani, ajde kažem, zabrani, traži papir na kome će stajati da Ukrajina neće ući u NATO. E vidite, to je sada, naravno da ne sme. Naravno da ti nemaš pravo da određuješ drugoj zemlji gde će biti i kako će biti, ali to je u jednom lepom, idealizovanom svetu. Mi, nažalost, živimo u jednom ne tako lepom svetu gde zapravo se, uzmite Monroevu doktrinu, američku doktrinu, zbog koje je skoro došlo do nuklearnog rata 60. godina, 62. valjda, između Amerike i Sovjetskog saveza oko Kube, kada je Rusija želela da postavi rakete u Kubu, koja je to želela. I onda je to bilo sprečeno ili je bilo jasno da će to dovesti do nuklearnog rata. E sad je ista stvar sa Ukrajinom, gde Rusija crta svoje crvene linije. Ali pitanje je zašto sad crta, nije crtala pre 20 godina? Zato što je Amerika puno slabija
nego što je nekada bila pre 20 godina. Rusija nije puno jača, ali Rusi smatraju da je sad moment da tu iscrtaju svoje, da kažem, granice crvene i da označe svoje dvorište i da kažu ovde ova zemlja ne može. Da li je to pravedno? Nije. Da li je to pošteno? Nije. Ali to je u skladu sa, da kažem, teorijom realizma. Imate u svetskoj nauci ili američkoj, koja je tu dominantna, dve teorije. Jedna teorija liberalizma koja to kaže, to apsolutno ne sme svaka zemlja i koju zapravo predstavljaju i Blinken i Biden i cela Sullivan savjetnik. Ali imate i ozbiljne američke profesore kao Mearsheimera, koji je napisao jednu izvanrednu knjigu pre 2-3 godine, Grand Delusion, gde je zapravo upravo na to ukazao da u ovom današnjem svetu, savremenom svetu, ti moraš sprovoditi politiku realnog. A realno je da se Rusi osjećaju ugroženi ako Ukrajina uđe u NATO. E sad, vidite tu, da li to samo Rusi kažu? Ne. Ko to još kaže? Nemci i Francuzi. Da li danas, ne danas, nego i pre 10 godina, kada se prvi put postavilo pitanje ulaska Ukrajine u NATO, veto su digli Nemci i Francuzi. Zašto? Zato što su znali da će to previše, ajmo reći, iritirati, ali to je slaba reč, iritirati, to će previše zabrinuti Rusiju, jer tada će te rakete vrlo lako moći da dobace do Moskve. Mogu naravno one i ko zna odakle, ali ove su jako blizu, ove su ti praktično u dvorištu. E, to je današnja slika sveta koji je, kažem, nije ni najmanje lep, ružan je, opasan je i ovo sve što se dešava zapravo je jedna politička igra dve velike sile u izmenjenim svetskim okolnostima. Ali kad kažete da je Amerika oslabila, ali je Rusija ojačala? Ne, ja upravo to kažem. Rusija nije ojačala. Mereći GDP-em... A čemu onda ovo... Izvolite, ću da vas pitam. Da li je Rusija ojačala? Rusija nije ojačala u onom najvažnijem, ekonomski. Ruski GDP... A vojno? Izvinite. Vojno, ona je uvek bila jaka. Da. Razumete, ona je uvek bila jaka, ali ovo je sada moment kada je Amerika ozbiljno oslabila. O tome govore svi ovi neuspeli ratovi na Bliskom istoku. O tome govori neverovatno povlačenje iz Afganistana. Ja sam više puta rekao i ponavljam i sad da vi i ja sednemo ovde, da imamo 10 nekakvih generala, bukvalno vi i ja koji ne znamo ništa, mi bi to bolje organizovali, da se ne desi ono da ljudi ispadaju iz aviona da gledaju. E, to je neverovatno. Znate, ljudi kažu nema veze neki. Nije da nema veze. Ceo svet je to video. A možete misliti kako su to u Pekingu, možete misliti kako su u Moskvi na to gledali, jer to tebi ruši PR, ruši ti imidž. E sad, Rusija je, što se tiče GDP-a, ostala kao što je bila. Taj GDP je, ajmo da pokažemo, on je otprilike skoro duplo slabiji od britanskog. Pazite koliko je to. A da ne govorimo da je 15 puta slabiji od američkog ili 12 puta od kineskog. Rusija ono što ima, ima jaku vojsku. I ona sad prosto želi da iskoristi ovaj moment slabosti američkih država i da negde omeđa svoju teritoriju. E, to je što se tiče ruskih ciljeva. Amerika to želi da spreči i da pokaže da je i dalje dominantna sila. I sve se dešava oko praktično ovog pitanja. Ali ako je slaba ekonomski, a vojno snažna, može li ona to da uradi da istrpi finansijski to, bez obzira koliko vojska ne. Bila jaka? Rusije ne može. Ne. I to je suština i to znaju i u Londonu i Vašingtonu i onda ste rekli ovo sada da je to, to je jako zanimljivo, jako važno, da se svaki dan govori Rusija će napasti, napašće sutra, opkoliće Kijevo i tako. To prosto nije moguće i da hoće. Oni naravno imaju tako moćnu vojnu silu da oni mogu praktično dođu gde god hoće i to za jedan do dva dana kakav Kijev mogu otići mnogo dalje od Ukrajine, ali je problem o tome šta posle, kako održati tu silu. Jer ako ti imaš taj GDP koji je 1,2 trilijona, ti s tim ne možeš da radiš. Prosto ne možeš da održiš tu vojnu silu. Tebi treba mnogo jača ekonomija i naravno da Rusija to zna. I u suštini, šta je cilj Rusije? Da omeđa teritoriju gde su Rusi, pojednostavljeno rečeno. Onaj deo koji su već preuzeli i da tu postave neke crvene granice gde je granica njihovog utica. E, to je cilj Rusije. E sad, naravno, Americi to ne odgovara. Ali opet je pitanje u kojoj meri je to ne odgovara. Znate, zašto? Zato što ovde ključna stvar u cijeloj ovoj priči je unutrašnja američka politika. Posle Trumpa. Posle Trumpa, znači, odnosno... Imamo podeljeno društvo u Americi. Imamo podeljeno društvo, imamo... izuzetno osiromašeno društvo, to je ključna stvar, podeljeno pre svega po etničkoj, verskoj i svakoj drugoj osnovi. I imamo predsjednika Bajdena koji zapravo jedan od
po pokazateljima istraživanja javnog mnjenja jedan od predsjednika koji najslabije stoji i suština cele stvari je upravo ovo oko Ukrajine, kada je bivši predsjednik Trump pre 10 dana rekao, mislim da je u Teksasu bio miting, on je pitao zašto mi se sada bavimo nekom granicom za koju većina Amerikanaca ni ne zna gde je, a imamo problem sa granicom sa Meksikom, gde svaki dan desetine hiljada ilegalnih migranata ulazi. I to je suština. I to je suština celog konflikta, suština sada midterm izbora u novembru i suština izbora za 2 godine. Ukoliko to bude pitanje na kome će se dobijati izbor ili će se gubiti, tu predstavnici demokratske stranke nemaju nikakvu šansu. Ali bukvalno nikakvu, ako to bude pitanje, zato što je na tom pitanju i Brexit prošao. Na tom pitanju su opet desni konzervativci pobedili leve laburiste, odnosno demokrati, republikanci, demokrate u Americi. I to je ono što zapravo opredeljuje celu američku politiku. I zato i Biden kaže, mi naravno nećemo slati vojsku u Ukrajinu, to kaže i Johnson. Zašto? Zato što Amerikanci ne žele to. Ja sam gledao i u jednom radu koji sada pišem i završavam podatke tamo još pre 7-8 godina da je samo 16% Amerikanaca odobravalo slanje vojnika i uopšte bavljenje takvom vrstom spoljnom. Oni hoće da se američka vlada bavi njihovim problemima, infrastrukturom, siromaštvom, zdravstvom, a ne da brane granicu Ukrajine. Da, ali imamo s druge strane situaciju da kada je Krim bio aktuelan, da je tada rejting Putinov skočio na 90%, a i njemu dolaze izbori za 2 godine. Za 2 godine, da. Da. Ali to jeste, ali imajući u vidu... Da li Krim ima, da li sad... Ima veze sa unutrašnjom politikom. Pa ne toliko, zato što to, da kažemo, svakako nije neki sistem koji bismo rekli da je demokratski poput onoga koji postoji u Evropi, pa čak i u Americi, poljuljani, ovaj višepartijski rov što se desilo 6. januara, ozbiljno drma te temelje i uopšte ceo taj sistem u Americi se ozbiljno ljulja, ali i dalje je to neuporedivo s onim što postoji u Rusiji. Razumete, mislim, to se ne može porediti, tako da će on dobiti te izbore sa ili bez Krima ukoliko ne bude nekih prevelikih iznenađenja. Znači, ipak je ovdje ključna tačka izbori sljedeći u Americi, jer eventualno povratak nekoga ko bi bio blizak Trumpu ili samog Trumpa, ako se odluči, to onda menja situaciju, jer mi znamo šta je bio cilj Trumpa, to je izlazak iz svetske politike. E sad, tu ima samo jedna važna stvar, zašto je, što je jako važno da bi se cela situacija razumela, u Vašingtonu, u eliti, znači među novinarima, obe stranke, establishmentu, svim službama, postoji konsenzus, znači možda ne 100%, ali 90% mišljenja jeste da je Rusija arhineprijatelj. I da sve što Rusija radi po svetu mora se stopirati, blokirati, jer je to neprijateljska sila koja ugrožava temelje sjemenčkih država. Više zato nego Kina? Mnogo više. Mnogo više. Neuporedivo više. Taj temelj, to takvo razmišljanje pravi jedan, da kažemo, okvir iz koga ni Trump nije mogao da izađe. Jer Trump je došao s namerom da poboljša odnose sa Rusijom. Na kraju, kad je odlazio sa vlasti, njegov državni sekretar Pompeo je dao izjavu, niko kao i mi nije bio tako oštar prema Rusiji uopšte i niko nije toliko sankcija uveo u Rusiji. Zamislite, od želje da napraviš vrlo dobrih odnosa sa Rusijom, pohvala na račun Putina, ti dođeš do ovoga. Zašto? Zato što, bez obzira koliko je Trump jak u konzervativnim tim krugovima, a veoma je jak, to viđenje Rusije kao arhineprijatelja je toliko jako, posebno u establishmentu, da ono zapravo podstiče jednu ovakvu politiku, a na to kad dodate i osjećaj da si ti imaš misionarsku ulogu, da ti zapravo treba da promovišeš demokratiju, liberalizam, ljudska prava, da ih štitiš svuda na planeti, onda to pravi još dodatni problem i to je taj, da kažem, liberalistički pogled na svet, nasuprot onome realizmu koji je Trump probao, da verovatno ni sam nije bio svestan da je sprovodio politiku s obzirom na njegov karakter realizma, ali zapravo mnogi naučnici koji prate posebno Mearsheimer, oni su i pisali o tome da to jeste upravo ta politika. Da, ajde da vidimo šta je realno, gde je Kina, gde smo mi, gde je Rusija. Ali znate šta, kada Scholz kaže posle sastanka sa Putinom, kada kaže da Evropa nema nameru da konstruiše novi bezbednosni sistem protiv Rusije, već sa Rusijom. Tako je. Šta to onda znači? To je taj, da kažem,
svake pohvale vredan napor, neki bi rekli možda i očajnički napor Evropske unije, odnosno dve ključne sada sile, Nemačke i Francuske, jer tu treba svakako uvek dodavati i ovo što Macron radi, što je izvanredna stvar, taj pokušaj da se oni dovedu za sastanak. Šta to znači, ovo što je Scholz rekao? To znači da je Evropa vrlo svesna da čak i neki manji konflikt, ukoliko se desi u Ukrajini, prva žrtva će biti Evropa. Prva će biti kriza energetike. A ko je tu prvi? Nemci, naravno. Ekonomski, opet ko je prvi? Nemci, zato što najviše sarađuju sa Rusima. Tek onda dođu Francuzi. Ali Nemci su u svakom slučaju prva žrtva konflikta, ukoliko on preraste nekakve okvire. I zato je sasvim razumljivo, racionalno, logično, da Scholz to govori što govori. I upravo on, to je on vrlo blizu i onome što Putin govori. Znači, nemojte praviti nekakve zidove prema nama, nego hajde da se dogovorimo. E, i sad se vraćamo na Ameriku. Da li je ta retorika i ta doktrina, ajde da tako nazovem, De Gaulleova, da li je to ono što je uznemirilo Amerikance? Dakle, da li oni gledaju kao preteće po svoju hegemoniju Evropsku uniju i njenu vezu sa Rusijom? Ne. Možda u nekoj manjoj meri. U suštini je ovo što sam rekao, znači nevezano od Evropske unije, ključna stvar je da posebno nakon pobede u hladnom ratu, Amerikanci smatraju da su oni ti, a smatrali su i pre toga, da imaju misionarsku ulogu. Oni su ta sila koja treba da brane ljudska prava i da određuju kako to treba da izgleda na čitavoj planeti. I to je nešto što je nebrojeno puta ponovljeno od strane predsjednika Sjedinjenih Država. Biden je u svom tekstu u Foreign Affairsu, mislim, negde januara prošle godine, upravo to rekao, da je glavni problem u odnosima sa Rusijom što Putin dovodi u pitanju samu ideju liberalizma. I onda je elaborirao na čitavoj strani u tom svom tekstu zašto Putin i Rusi dovode liberalizam u pitanje i da Amerika mora da jača, i to je sad vrlo bitno, NATO, da bi se odbranila ideja liberalizma i tog liberalnog koncepta. Znači, Evropska unija nema tu snagu da bi se nametnula kao partner Rusiji protiv Rusije. Zašto nema snagu? Zato što nema vojnu snagu. A mi smo zaboravili, a ovo vreme koje dolazi, ovo je novo vreme. Mislim da smo vi i ja pričali možda pre 5-6 meseci. Do pre, da kažem, 10-15 godina civilizacija se nalazila u velikom usponu. Ključna pitanja su bila pitanja tolerancije, ljudskih prava, rodne ravnopravnosti. Mnogi autori su pisali o kraju civilizacije, kraju ideologije, zapravo da dolazimo u jedno vreme, da kažemo, sasvim drugo. Nažalost, to se nije desilo. Zašto se nije desilo? Zato što je ljudska priroda ostala takva kakva jeste. Koliko smo dobri, toliko smo loši, koliko smo miroljubivi, toliko smo i agresivni. Evropa je i zbog Drugog svjetskog rata i svega onog što se desilo razoružala, da kažem, najjaču silu Nemačku, ostale su Francuska i Engleska, ali se jako malo ulaže u odbranu. Čak i predsjednik Obama, ako se sećate, veoma ozbiljno zamerao Evropljanima da nedovoljno ulažu u oružje, a Trump im je rekao, ako ne uložite u oružje, ja odo iz NATO-a, pa vi vidite šta ćete. Otuda mislim da Evropa ne može da igra ovu ulogu. Ona može da igra i ovo odlično igra i Macron i sada Scholz, pomiriteljsku, ali ne može da se nametne kao partner. Nema s čim uprkos ogromnoj ekonomskoj snazi. Ali ona ispašta. Dakle, u slučaju da dođe do invazije, ona ne može da igra ozbiljnu ulogu, ali može ozbiljno da ispašta. Ali ko može da dobije, pošto smo na početku razgovora ostavili, bez obzira na taj mogući samit, da su opcije otvorene. U slučaju da se dogodi rat u Ukrajini, da Rusi, kako se najavljuje, zaista izvrše tu invaziju, samo da navedemo onda, šta dobijaju Amerikanci na tome? Dobijaju... Šta? Ovako, ukoliko se desi rat većih razmera, apsolutno svi gube. Apsolutno svi gube, a najviše gubi Evropa, zato što će se rat odvijati na toj teritoriji Ukrajine, a ne daj Bože da se proširi izvan Ukrajine, onda prosto više
nemoguće je da predvidimo šta će biti, jer onda svašta može, nepredvidivo je šta će se desiti, ali u eventualnom ozbiljnijem konfliktu, ne zaboravite samo da je ozbiljan konflikt sa velikim, sa hiljadama žrtava bio pre 7-8 godina, upravo u istočnoj, kad je počelo sve u istočnoj Ukrajini, znači nije ovo sad prvi put da se desilo, to se desilo i pre 7-8 godina na ovoj teritoriji, znači u jednom takvom konfliktu apsolutno svi gube. Ne može da bude pobednika u takvom konfliktu, bez obzira što na terenu, da kažem, gde bi se taj rat ili konflikt odvijao, Rusi su neuporedivo jači. Tu nema govora. Prosto imaju jaču vojsku i vojsku koja je spremnija da ratuje. Vi vidite, ponavljam još jedan put, vrlo bitnu stvar. I Amerika i Velika Britanija su više puta rekli naši vojnici neće ratovati. Znači, ko će ratovati? Ratovaće Ukrajinci i Rusi. To prosto nije ravnopravna bitka. A zašto neće ratovati Britanci i Amerikanci? Zato što ne postoji nikakvo raspoloženje da se ratuje i u Britaniji i u Americi. Znači, nema dobitnika u tom sukobu. I zato ja mislim da ove diplomatske inicijative imaju šansu da prođu. Apsolutno, zato što prosto bilo koji veći konflikt nikom ne igra. A šta je cilj Amerike? Ponavljam, da se Rusija oslabi. Da Amerika ponovo sebe prikaže kao veliku silu, što, mislim, jako teško će ići s obzirom na ovo što se kod kuće nje dešava, na Trumpa, na pad, veliko siromaštvo, na sve probleme koje se Amerika suočava, konflikte etničke, druge sukobe, vrlo teško. Amerika može da bude ono što je bila pre 20 godine. I još jedna važna stvar koju vi ste samo pomenuli, a to je možda i najvažnija stvar što se na prvi pogled ne vidi, jer mi pričamo ovdje o Americi i Rusiji. Jednostavno, a tamo, vrlo blizu, iza Rusije je ogromna Kina, čiji je GDP skoro kao američki. I vidite, već se počelo raspravljati i u američkoj teoriji, u nauci, gledao sam i ovih dana o tome, dosta da su od Drugog svjetskog rata sve američke administracije izbjegavale da dovedu zajedno Ruse i Kineze. Sećate se Kissingera koji je išao kao Nixonov ministar spoljnih poslova, kasnije savjetnik za bezbednost u Kinu, pa ping-pong diplomatija. Jednostavno i u vreme hladnog rata Amerika je uvek gledala da ne stavi na istu stranu Kinu i Rusiju, jer bi to bio prejak protivnik. Sada mi imamo prvi put od Drugog svjetskog rata da se Kina i Rusija zbližavaju. Ali da li Kina je jača? Apsolutno. E, to je to. Ali vidite, vi gurate Rusiju prema Kini. Kina je neuporedivo jača. To ste dobro rekli. I ko je tu nekonforan? Rusi su tu nekonforni. Zašto? Zato što je Kina neuporedivo jača. Vojno verovatno ne. Vojno verovatno ne, da i Rusija dalje. No, ja nisam neki ekspert za vojna pitanja, ali ovo što čitam, pratim, vojno je i dalje Rusija jača, ali ekonomski to je neuporedivo. I gledajte sad još jednu stvar. Zašto Rusiji ne odgovara da ide u ozbiljan konflikt? Zbog ekonomskih razloga. Ruska trgovina je sa Evropskom unijom. Rusi trguju sa Francuzima i Nemcima i otuda oni žive. A sa Kinom šta rade? Oni izvoze sirovine, minerale. Sad zamislite vi to kako je to, ajmo reći, diplomatski neugodno za Rusiju. Ti kad pogledaš, to je ogroman procenat tvog izvoza su... Ti kopaš nešto, izvoziš, a šta dobijaš iz Kine? Industrijske proizvode, polufabrikate, gotovu robu. I Rusija je zato od uvek izbjegavala da se previše ne približi Kini, zato što je prevelika Kina. I onda je igrala jednu, ali u suštini... A da li u tom sukobu onda, ako izbije sukob, profitira Kina? Apsolutno. Jer onda ona... Apsolutno. Znači imamo nekog ko bi mogao da odgovara. I vidite vi, Kina je u zadnjih, da kažem, nekoliko meseci dala dve vrlo oštre izjave. Prvu oko Tajvana, gde je prvi put tako otvoreno rekla da ukoliko američke države budu podsticale nezavisnost Tajvana, da će Kina morati da uđe i u oružani sukob. Pazite, nikad nije to rečeno. Ući u oružani sukob. A druga stvar, isto jako zanimljiva, Kina je, što opet imajući u vidu tegobne odnose između Rusije i Kine, nikad ne bi dala ranije takvu izjavu, rekla je da je apsolutno protiv proširenja NATO-a na istok. Pazite, to da je Kina rekla pre 20-30 godina dok je NATO postao, bilo nezamislivo, jer njima to odgovara, razumete. Ali sad, pazite, Kina se tu solidariše sa Rusijom potpuno. Znači, potpuno su se zbližile kao posljedica ove američke politike. Tako da, u suštini,
odlično ste ovo primetili, jedini ko profitira jeste zapravo Kina. Ali ako, zašto onda, ajde da vidimo, da li Moskva bukvalno radi ono što Amerika sanja da Moskva radi. Dakle, čemu ovo sad paradiranje vojskom, pa ostajanje na granici sa produžavanjem ovih vojnih vežbi, pa Kremlj koji saopštava da su strateške vojne vežbe uključili balističke i krstareće rakete, a u isto vreme govore mi nećemo mi da izvršimo invaziju, a zapravo to što dolazi do nas je zapravo kao generalna proba za rat. Jeste. Ali gledajte, unutar, odnosno iznad svega ovoga jeste ovo što smo govorili, ovo je novo vreme. Kako se ovo vreme u nauci zove? Zove se najčešće, veoma često, u teoriji se zove vreme posle istine. Vreme posle istine. Znači, pa da kažem, 90% informacija su propaganda. I s jedne i s druge strane. I ljudi koji prate to stručno, ima veliki problem da razumeš ti tu situaciju zato što je 90% neistine, propagande. Tako da u ovom konkretnom slučaju, tačno ovo što kažete, a ti stavljaš tu trupe, onda ispada da ti hoćeš da ideš tamo. Ali, s druge strane, tvoj glavni protivnik hoće zemlju koja je neposredno do tebe da uključi u svoj vojni savez. Hoće da uđe ne samo u Evropsku uniju, nego i u NATO. Ti onda nemaš izbora. Jer ulazak Ukrajine u NATO je apsolutno neprihvatljiv za Rusiju. I nijedan vođa Rusije, nije tu Putin u pitanje, kogod da dođe za posle njega, to će se postaviti. Zato što je to iskonski strah. I kad sve te trupe, a nije ih malo milo, sve su kroz Ukrajinu prolazile do tebe. Ti ne možeš, znači to je jedna ali lepa... Ali sama invazija, dakle, postoji li način izuzev diplomatije da se reši? Jer i invazija i da nije Rusi napadnu, rešenja. Nije rešenje nije, da Ukrajina ne uđe u rat. Ali znate šta, ima još jedna stvar. Stvar, Rusi nemaju potrebu da napadaju teritoriju koju su već uzeli. Oni su je već uzeli. Jel? Tamo gde su njihovi ljudi. Oni su, sad, pazite, Rusi da idu na Kijev, to, da kažem, ni da su svi ludi ne bi uradili. To je nemoguće, razumete, prosto nema smisla. Nikad u istoriji to nije rađeno na taj način da ti ideš, da osvajaš neku teritoriju gde je potpuno, a da ne ideš u svetski rat, gde je stanovništvo potpuno neprijateljski orijentisano. Znači, i ne samo što nema smisla, ne samo što bi to izazvalo enorman otpor lokalnog stanovništva, sankcije, ekonomiju. Rusi nemaju snagu da održe to. Oni ekonomski ne mogu to da održe. Znate, tako da ni to nema smisla. I tu vidimo koliko je to zapravo jedna politička igra, politička borba između dve sile koje odmeravaju svoje snage u novo nastalim svetskim okolnostima. A gde smo tu mi? Danas zaseda hitna sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Kaže se da je jedna od ovih tema i Ukrajina. Vi ste među prvima rekli da mi vrlo moramo da budemo zabrinuti oko ove situacije, da nas se i tekako tiče, da ćemo morati da stanemo, da odaberemo stranu. Da, gledajte, ovo na kraju nisam rekao i ne mislim ni sad da ćemo mi morati da biramo u ovom trenutku. U ovom trenutku ne. Gledajte, mi i tekako, ja vidim da su svi i tekako zabrinuti sada, čitavo društvo, ne samo više nadležni i oni koji trebaju da se brinu o tome su veoma zabrinuti, nego vidim i ljudi prosto koji se ne bave time, svi su vrlo zabrinuti, apsolutno sa razlogom, zato što je Ukrajina preblizu, to više nije Bliski istok, nisu zemlje daleko, ovo direktno se tiče nas. Zašto se tiče nas? Zato što za sad, ovaj konflikt, siguran sam, i na ovom nivou dovodi do pojačanih pritisaka pre svega Zapada na Srbiju. Tu smo videli, u krajnjem slučaju, uzmite ovih 5-6, i to smo pričali vi, ovih 5-6 izaslanika, tu više možda 5 ih ima, nije ni važno. Sama činjenica da ti sad imaš 5 izaslanika i da otvoreno govoreći, nijedan od njih ovde nije u suštini osim Evropske unije, nije zbog Kosova. Oni su svi zbog Kine i zbog Rusije. Ovde izaslanici, britanski, američki, dolazi Hill za ambasadora, navodi na razmišljanje o vrlo ozbiljnoj situaciji za nas, ali na ovom nivou... A kad? U kom trenutku? Jer ako predsjednik kaže od nas niko ne traži da se predelimo... Da, u ovom trenutku ne. A kad je taj trenutak? Pazite. A kad stiže taj? Da, gledajte, kako, ne možemo reći na jednoj tačici, ali vrlo jasno je, ukoliko konflikt u Ukrajini
preraste u oružani sukob koji bi bio izvan lokalnog. Znači, to je ono najgore predviđanje. Ne možemo ni to isključiti. Evo sad opet da kažem, ne možemo ni to, ali to nije veoma verovatno, ali nikad se ne zna u politici u šta može da se uđe. Na ovom tačci gde imamo jednu zategnutost između Zapada i Istoka, pritisak sigurno postoji na Srbiji. To nema dileme. Kakav pritisak? Pa da se zemlja više, opet u kom domenu, pre svega u vojnom, više uputi na saradnju sa NATO nego što sarađuje sa drugim, sa Rusijom, odnosno blokom koji Rusija predstavlja, dok konflikt, ako počne da prerasta u ozbiljniji oružani konflikt na teritoriji Ukrajine, pritisak će se povećati. Znači, ajmo da kažemo kao što je bio pre 7-8 godina. Pritisak će se još više povećati, opet u domenu da se Srbija u domenu spoljne politike izjasni i osudi Rusiju. Ukoliko sukob, i ovim završavam, ukoliko sukob uđe u treću fazu, da kažemo, da počne da prerasta teritoriju Ukrajine i da na neki način uključi više Ameriku i Britaniju, e, u tom slučaju će biti jako ozbiljno za Srbiju, jer onda će svi gledati gde god mogu, od Bliskog istoka, Zapadnog Balkana, gde god su stvari kakve su kod nas, da uključe na svoju stranu što više zemlje. Sad pričamo o pritisku Zapada, a večernje novosti danas javljaju da 28. februara u Srbiju stiže Nikola Petrušev. I sad zaista se ne dešava često da prvi Putinov bezbednjak dolazi u Beograd. Da li on donosi svoje uslove i svoje pritiske na Srbiju? Gledajte, apropo sankcija, da, na primjeri. Da, apropo sankcija, naravno. Znači, Rusija tu ima dve stvari. Rusija ima prvu stvar, a to je da je važno da Srbija ne učestvuje ni u kakvim sankcijama, kao što i ne učestvuje protiv Rusije. Druga stvar, da nigde spoljnopolitički ne osuđuje aktivnosti Rusije. A što se tiče ovog područja, Rusija nema niti moć, niti želju da uključi ovo područje u nekakve svoje integracije. Ona želi da ovo područje ostane van evroatlantskih integracija, odnosno van Evropske unije i van NATO-a. I to je njen cilj. Ona želi da održi ovaj status quo, zato što nema, ono što smo govorili, nema ekonomsku snagu da nas uključi u nekakav svoj okvir. Tako da mislim da taj pritisak koji sigurno postoji i sa jedne i sa druge strane, normalno je, Rusije je više da održi ovo postojeće stanje, znači da se mi ne uključujemo u osude Rusiji, da se ne uvode razne sankcije. To je više bitno, da kažem, psihološki i politički, jer naš neki udeo u tim bilo kakvim sankcijama mi nekom da sprovodimo je suviše malo u odnosu na ono što može da doživi Rusija od Nemačke ili Francuska. Moje naivno pitanje, ako mi sad njemu kažemo u redu je, nećemo uvoditi sankcije ili šta god, onda smo se mi već opredelili? Ne. Ne, nismo se opredelili. Pazite, naša pozicija je izuzetno složena. I zašto je složena? Zato što prvo i ono što je ključna stvar iz dva razloga jeste teritorija gde živimo. Znači, ovo područje je vekovima, stotinama godina jako problematično od Otomanske imperije, postoga Austro-Ugarske, Nemačke, postoga Amerika, Rusija i tako dalje, jer se uvek sukobljavaju interesi velikih sila. A druga stvar, zbog našeg interesa da očuvamo Kosovo i Metohiju kao deo naše teritorije. I tu mi zapravo hoćemo s jedne strane da idemo u Evropsku uniju, da imamo tamo, jer ekonomija nam zavisi, ali većina tih zemalja je priznala Kosovo. A ovamo imamo podršku od Rusije za nešto što je nama i po svim istraživanjima javnog mnjenja građanima ključno, da Kosovo ostane u okviru Srbije. I u tom smislu se mi nalazimo u jednom situaciji gde nama, kao zemlji, ovo što se dešava je nešto što apsolutno ne odgovara. Apsolutno. Šta odgovara Srbiji? Dobri odnosi između Rusije i Amerike su za nas idealni, zato što onda nema pritiska. Ovaj konflikt je nešto što nama najmanje odgovara. Sve nam je jasno. Najljepše hvala što ste bili, gost televizije N1. Ogin Prbićević govorio je za televiziju N1. Ostanite uz nas.